Prvo želim da se zahvalim tim ljudima koji imaju preko 65 godina i po svim analizama koje smo mi uradili, to su ljudi koji su se striktno pridržavali svih pravila. I mi apsolutno razumemo da i njihovo strpljenje i da sve ono što se dešava da ima jednu granicu. Zbog toga posebno mislimo na njih i tražimo najbolji način da im pomognemo, da i oni mogu da izađu, da budu jedno vreme na polju, ali da to bude bezbedno, da to bude sigurno. Kako je to zamišljeno? Možda bude još neka manja promena ili izmena, ali je zamišljeno da oni izađu ispred svojih domova, stanova, kuća, da mogu nekih 300-400 metara od svog stana da budu, da prošetaju, da budu pola sata na polju i da to bude bez kontakta sa bilo kim drugim i to bi se dešavalo u vremenu kada ostali ne mogu da izlaze, znači za vreme ovog policijskog časa, da se ne bi slučajno došli u kontakt sa nekim drugim i da ne bi njih doveli u rizik. To je ono što je naša radna verzija o kojoj ćemo još razgovarati i ono, kao što mislim da znaju, da bi se to dešavalo odmah posle Uskrsa.